redu da žena samo inicijativno donese odluku da sama rodi i gaji dete? Pravo na rođenje deteta je jedino pravo koje ima isključivo i samo žena. Dobar čovek ne može biti loš muž. Moji sinovi nikad nisu doživjeli da moj muž mene omalovažava. Ne pamtim da sam čula u skupštini da je tema samohrane majke. U slučaju rastanka pravi šmeker, uzme svoj kofer i ide od kuće. Tako je. Ne rade deca ono što im se kaže, deca rade ono što vidi. Da mi okrene moj muž leđa u krevet. Ako gledaš ovo... Mnogo bih voljela da su ovoj emisiji gledale majke i ćerke. A ja bih voljela i sinovi da su gledali. Dame sa hercom. Utorkom u 22. Samo na Blitz televiziji.